Neće, Đovani, neće. Zato što smo od ponoći svi na prinudnom odmoru. Prvo prinudni, pa posle nas svi 6000 dobijem otkaz. I bi ga zavili da se seli negde da je radna snaga još jeftinija. Ali radna snaga nigde nije jeftinija nego kod nas. Popolo, ala diskosa, banjera roca, banjera roca, avanti popolo, ala diskosa, banjera roca, ala triumfera, banjera roca, ala triumfera. Osećam se kao kamion. Pa pogledaj, imamo salate da jedemo mesec dana. Ali moramo tako, Margareta, moramo. Pa šta ti misliš da su policajci ludi, jeli? Vide nas kako u baštu idemo sa stomakom, a iz bašte se vraćamo bez stomaka. Ajde, molim te, pa koliko god da su glupi, vidi, i oni bi na kraju kapirali. Ni korak da li ste napregali! Ni korak! Vi ste svoju budale, a? Ne. Kako vam sad da sam odrasla stomacije, a? Sa stomatrudne, a? Pa čekajte, da li stvarno vi mislite da smo mi blesani? Ma ne. Ja sam odmah vidio da je neka mučka u pitanju, znam? No, vi vas gospodine Poručiće, kakva mučka? Pa ne vidite tamo! Iskreno, ja moram da vam čestitam, znate, vi kako već ipak niste izgubili bebu, tako da? Ne, drago mi je to. A i vama da čestitam sve sa nekoliko sati, jel tako? Vodila ljubav, ostala u drugom stanju već koji peti mjeseca. Bravo. Zapisujem, načelnik bi rekao zapiši, ja zapisujem. Za 80 godina sa stomakom u zubu. Čekajte, gospođo, kako je to moguće? Gospodine Kopak, kako da nije moguće? To se desilo čudo, da. Istog trenutka taj maturi se uhvati za oči. Ne vidim, oslepeo sam, Bog me kaznio, vikao je. A, jel sad veruješ, o, neverniče, rekla je sveta augmentalija. A, da, verujem. Kada se dogodilo treće čudo, gospodine Poručiće? Drago mi je! Ovo ti nismo te očekivali! Pa došla sam da čestitam! Šta da čestitaš? Urodiće mi se kupče! Antonija, čestitam! Zvoni, pa nisam to očekivala od tebe! Umite mi da čestitam! Bravo, u tim godinama, bravo! Ali odmah moram da vas izgradim. Sve ovo što ste ostavili kod mene je pogubno u dete. Sve same kancerogene namirnice. Belo brašno, beli pirnač, beli šećer, fuj, sveli kivi i otrovi. Kumo, ti mora da si nešto pobrati. A jeste! Ovo nema šanse da je... Svu hranu koju smo pokrali, sakrili smo kod njegovog kuma u radionicu. Krao si! Giovanni, ti si krao! Jesam. Nemilo sam. Giovanni! Margareta! I ja sam krao. Nemilo sam ti to. Hoću da se suočim sa njima. Antonija, otvori vrata.